manžela. Au, ovo je... Zdravo, ja sam mama. Ćao. I dobrodošli u naš novi video. Mami je pre nekoliko dana bio rođendan, a sada mama i ja spremamo tortu zato što nam za vikend dolaze gosti na mamin rođendan. Imamo tortu da peče... Bademe. Pa sad rek sa meni. Šta treba da radim sad s ovim jajima? Treba da ispečeš tripa. Kako da... A kako? Evo ga recept ovdje mi je napisala. Moram da pratim. Šta misliš kako ide, koje vredo? Gdje ću sad ovaj tiganj? Sad trebam sigurno da odvojim jaja. Stavi ovdje. Šta kažeš, a? E, bože, imam vas. Gost? Aaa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 a
Pazi da ti ne opračim ponovno. Čuti, bebo! Ne, stvarno, što može ovdje se... O! A ti da nisi primijetila? Pa ja sam, ali nisam obratila pažnju da je to toliko široko. I ljudi, evo ovdje sam samlila pečeni badem. A sad odvajamo 4 jaja, to je belanca i žumanca. Za koru. Samo belanci su potrebni za koru. Da. A žumanci. Ajde izbriti. Bro, kaže jedna kesica praška za pecivo. Šta piše, Anđela, jedna kesica? Anđela, šta piše na papiru? Jedna kašičica. E onda, kažem ja, staviš belanca u veliku činiju, a jedna je za žumanca, jedna za belanca. Ona je u malu činiju stavila belanca da muti koru, a u veliku činiju je stavila žumanca. Ja sam tako razumela. Tako si razumela i sad moramo da ponovo prejamo još neku činiju. Ti ćeš to da pereš. Ajde, sipaj žumanca ovdje. Idem da skrijam tortu pa ćete vidjeti krajnji rezultat. Znači, ne smijem da joj stavim samo. Evo, sad će da nauči da pravi tortu po receptu. Ovdje nam je žuti fil koji smo sad umutile. Trebamo još jednu koru, jedna se peče, jedna je gotova. Ovdje nam je mlijeko, to je s mama umjesto mlijeka stavlja pavlaku za kuvanje, kaže da bude još lepše. A ne skroz? Kako ne, dobro, i malo mlijeko. Mlijeko i malo mlijeko. Dobro, malo mlijeko i pavlaku za kuvanje. Da. I posle dodamo ovaj fil od žumanaca i šećera i gustina. Nešto da ćemo sutra da jedemo, vi ne znate, znači koliko će ovo biti ukusno i prelepo. Čuuu, što vičim. Idem po Nađu, Nađa je inače bila sa drugaricama da rade neki projekat za školu. Tako da idemo da je pokupimo zajedno. Sekica me je pokupila. Ja sam bila kod drugarice u stanu sa još jednom drugaricom i jednim drugom. Imali smo neki grupni rad jer imamo prezentaciju sad u ponedeljak, pa smo išli da odradimo sve što je bilo potrebno. I još nismo završili, sad moram kući da završavam. Spremanje u toku, lepi pidžama! Hvala, kako vam se sviđa? Wow, wow, wow. Mama brisala prozore, trenutno se kupa. Ovo je moj dao posla da ispeglam sin, inače napravila sam nokte od 5 metra. Jer mi je neko na TikToku rekao da imam prste ko će vape. Ne prodajem ni onda kada... Naš sto je postavljen i moram da vam pokažem, ja najviše volim da pravim predela. I oduševim se mojih ruku delo. Si je čula, majki ti? Oduševim se, a moj iz ruku delo. Nađa, torta. Ja molim Boga da torta ispane kako treba, pozbože. A tu se već ispala kako mama se odlukla. Ma, ovaj fil! A ne, mama će da promeni pantalonice. On je bilo. A šta je vam to? Inače, ako pitate što ovo stoje, ovdje uvijek znači treba da nam pada. Što je to tako redko? Prvo, pusti ti meni i tom, lepo će se. Come on!
malo je nevredno. Okay. No, tako i trebalo. Tako posustičenica. Ekstra, bravo, Nalaj, bravo, bravo. A ovaj kvet stavi tamo, a ovdje stavi salatu. Samo da pokažem salatu koju sam ja napravila mnogo ukusna, znači ljudi. Sad ovako moramo da snimimo Nađija krišom, imamo jednu tajnu. Mi smo pripremili iznenađenje za mamin rođendan i poklon. Ovaj poklon je trebalo da stigne za njen pravi rođendan, pa da iznimimo, ali čuki, nažalost, bilo je poteškoća. I nije stigao na vrijeme, ali stigao, ali smo, pazite ovo, daj sam zeznu za pare, ne bitno. I Anđelu sam ja poslala, pošto znate da Anđela kad nešto na umi to se desi, u njihov tamo FedEx office da pokupi paket i ona tamo čekala se sati po vremena i da li se, jo vidi. I konačno smo uzeli poklon, mama ni ne zna, ona je mislila čak da joj nismo kupila ništa. Ništa. Dimples, stvarno moram da preporučim jako lepi poklon. Jako ako želite nekog stvari personalizam. A što tako otvaramo? Pa nemoj da otvoriš. Mislim, ako želite nekog da je tako cijelo dan. A baš me zanima što piše. Čekaj, mogu da otvorimo da. Pa ponovo da ga... Mogu da. Samo da vidim što piše. Piše, hello, Nađa, we hope. Nadamo se da tvoja mama voli ovaj... kao sa posvetom, custom made poklon. Želimo je srećan rođendan i najlepšu godinu. Prelepno. Ali ja hoću da ti i ja vidim. Hoću da mi dam ovako. Čekaj da tamo na ovoj isecka. Možda su ga izlepili i ovo. Dobro, da čekaj, da bi otvorili što je zaista vredan poklon. Pa otvarali su ga jer su morali da ga mere jer je zlato u pitanju. Znači, imali smo pogledan poklon. Tako da smo uspjeli to da rešimo, oni su se nešto bili zeznuli, ali nema veze. Kada vam je vredan poklon, čekaj da je... Banji, možeš da učutiš, molim te. Niko Anđela brimo ovo trovi. Ajde, ne mi da otvaraš, a što moramo da otvaramo? Niko otvori ovo. Ajde. Ali evo, dobro sam je ovo. Znaj, bit ćemo se svakom. Neću da je da stavimo ovu karticu. Ili da je stavimo. Neću. Pa neko otvori u kutiji, pa u još jednu kutiju, pa u još jednu. Da, evo ga, evo ga. Tako da smo mi sad naručili, ići ćemo zajedno da vidimo. Stavit ćemo u ulaz i prvo će da od torta biti, pa će da otvori poklon od svih drugih i onda ćemo mi da iznesemo. Ajmo. Nisam. Sve je popadalo, znači nema mesta, upravo smo sklonili za stola. I sad ćemo tortu. Mama i ja smo pravila, Nađa je ukrašavala. Užasno. Sa mamom. Zašto? Baš je lijepo. Da što je curosno. Ne, meni je to... Gde su svećice? Pa, tu sam negdje videla svećice. Kože su djece. I pite mama gde su se. Čekaj, ovo je činjenici crvenoj. Daj. Ko je crvena, Nađa? Evo tu. Ne odgovaraju gdje sam stavila svećice. Samo se nešto žalim. Da. Još malo. Anđela, ostavi. Pašće. Neće. Gdje upajače? Daj, nesu upajače. Ajde, imam. Ajde, kaži da ulazi. I sad. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj niki rođen dan, rođen dan. Živela, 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 i srećna nam bila. Živela! Mi se želju! Ej, četvorka pozadi. Da mi se želju. I ja, nemoj naglas. Ne može da si posamka. Da nađem! Ću!
Pa nisam rekla što... Koga? Ne, šta? Milion dolara. Ili je li? A, me je prekrstilo. A da je? Ma ne spadne. Milion dolara, ili milion dolara. Šest. Da. To je Dragana Mirković, jeste vidjela ona... Da, ovo je smak. A, sve sam tko. Da, vidite, ovo je ovo da je pobran. Daj, znači, ukaži se. Ajde. Znam kada ćemo uzeti. Uzet ćemo. Ja znam kada. Uzet ćemo, da. Ne, lepa to je, šta? Ajde, poklonite mi nju za to. Tebe ne treba zvati na rođendan. Ne, stvarno. Ruka
se bre, žalim se. Žalim se bre, ja nisam išao u Pazar, slađa išla. Evo. Tinka, ja uopšte ništa nisam kupao, nisam učestvovao, znači... Znači ugrađuješ se. Ma ne, pa... A ti prošao bez poklona, to je ljudi... Pa jesam, ja sam odmah rekao na vratima. Gle, ova snima. Ja u paparazzo. A, dobro. Opet na paparazzo. Ja opet rekao. Jao, to volim najviše. Da vidim. Šta je to? Nađa. Čekaj da vidimo. Maskara te ne treba. Sad ti iskomentariši. Ja ovoga. Uvijek ću ja da krenem. Ne, slađo. Ne, prošila, tamo mi treba. Ću ti da moja, daj meni to. Nađa bre. Slađo, koliko si para dala za ovo? Ja ovo. Sramota bruka bre. Ja ovo ti spadla od nas. Moj omiljeni. Gle, mali miris uzela ovo malo pakovanje. Kako malo pakovanje bio tamo kutije? Ne, kako ne vidi se bre. E, sad ćeš da vidiš Goran, gle koliko Goran se našao. E, ovo je Goran. Ali dobro, Goran, on ima bager 15 tona. On uhvati to kašikom za čas. Jo. Nisam ja. Ne, komutacija. Što je dobro. Ja nema koga nisam se jebao večeras. Znate, ja je počeo da sam prekavio čekaj. Da, ja došu bez toga. Da, da, da. Pa to još veća bruka. Baš je lepa. Baš je lepa. Ja, kada otvaram, baš nevi to poklon. A gdje je tvoj poklon? Nema, majte, pa je resno. Ajde sam to poklon. Gledaj, možda mi stani veliki ručnik. Evo, to sam i ja isto god. Ovo moj ne može da se stani veliki ručnik. Ovo je strana. Nema, svaka čast. Pa nema, vidi se da je, vidi se Goran da je velikom kašikom bager, znaš, uhvatio, nema to. Baš ti bi se obrađao. Ti se sviđaju pokloni. Sviđaju mi se. Čekaj još jedan. Nema veze da se vidi. A imaš još, nije kraj, sve čak. Šta ne još? Ne, ne imao se. Čekaj, što je to dobro? Gde je to dobro? Nije. A meni, Željko nije upakalo poklon. Ne, ne, nije to Željko. Kakav Željko došao u ruke u džakovima, bre, ja sam jevrej. To je od nas, da. To su moja deca. Šta je sad? E, sad će vidiš. Cipela, bre. Jedna! Ma jedna, sad neću ću da dobijem. Kao je šećer. Ne, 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 to su rukavice, kao je šećer. To su rukavice. Sad će vidiš šta je. Rukavica. A, to je rukavica. Kao je šećer. Da, kafe i šećer. Kilo šećer i kao. Evo nešto lagano. Ne, sikiraj se. Evo nešto imaš da se... Noš neku ti. Aj, joj, bilo. To je moj manja. Sam trebam. A sad? Ne, ne. Pa mora ga otvoriš. Janko. Čuti, došla iz slučice u Francusku. Jao, brate. Ovo je ovo više. Još ima to. Daj naočare, šta piše? Evo prijo, gledaj. Ne piše, ne piše ništa. Lanče, Željko. Evo ga. Evo ga lanče. Ovdje piše. Šta piše? Volimo samo te, znate... aj n, ovo ti je Anđela i notisak, ovo ti je moj. I zlatno je lanče. E, pozlačeno bre! Hvala ljubavice moje! Mua! Šalje, čekaj da vidimo što. Provereno, jedno su platili carinu. To Marija nešto nervio. Nije, nije. Ne, na njom u dogovoru da ja ne imam. Nije. Stavljaj bre, okazi sam. Mama, to je ono što smo išli da čekamo onaj dan, kad ne mogu da... Nekada ne smete da otvore. Kad nisam mogla da ti se otvore. Prsta bre! To ti je, Anđe, prsta ne mam na taj noč. Hajde opet, odmah opet. Ne vidim. Znači, on me odetja mund me, ja... 44 godine. I okreni. Gledaj. A, pa što sam se vidio. Kako zadnji? A to ono što mi nisi dao da otvoriš? Da! A ja te... Trebalo je da stigne za tvoj pravi rođendan. Ali nije... Zadružali ga na carinu. Jer bih ostala sa ljudi da se svađa. Ova pločica je baš... To što smo tamo čekali. Da. Zato se i čekalo. Ali evo je, našao ko je? Aha. Imaš bilo dva pre. Pa se pitnete kako se riješa. Pa se... Ne, pločica je baš...
Baš lijepo. Veži bre, ovo je prista. Prista, kako vam to palo na pamet? Bravo. Ekstra. Jao. E, pa sada, ovom času. Jao, gledaj, otisak jedan i drugi, a ovo? Pa ti mi sad pa prva, jao. Dobre, baš mi se sad. Nadio, ti si Donja. Da. Pa pozna sam. Ja sam druga. Neću da se razvođu, neću. Teško bre, pazi, nemoj, dobro, šta je to za razvijenog čovjeka? Uzo. Pa da. Čekaj, prođe na svoje ruke, pa će... Pa ne, ja sam mislio ti želite poklon da stavimo... Jel, mi mislim da već je Žekao poklon da stavimo u torbu. Ovaj ćemo da spakujemo malo. Što piše? Volimo te A and N. Wow, ekstra. Taj neću da skidam. Baš je lep. Baš je lep. Nije da je lep, nego je ekstra. I pazi, moja prija uvijek ekstra bila. Pa ne, kako će to da mi stoji? A ne, i to ti stoji. Nemoj skidati. No, baš lepo, baš lepo. Baš je lepo. Baš je lepo. Sada je lepo. Da vidimo, da vidimo. Taman. Wow. Šta taman, ekstra? Mene je bilo strah da ne bude kratko. Ne. Žurka je gotova. Bilo je veselo. Ko je ostao da počisti? Marko. Marko je sve počistio, ljudi, vi ne znate kako mi deta imamo. Bravo Marko, mama! Bravo Marko! Sve je rasklonio. I eto sad tamo, da ne pokazujem kuhinju u kom je kao su. Evo kao se sviđaju mi nopci 3 metra. Da mu se sviđaju? A si pokazao? Ja, ljubav! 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 Intervju, kako ti je bilo? Prelepo, divno. Da li si srećna? Jesam. Ko strajiš napio? Nećemo o tome. A čiji je najbolji... Ja nisam! Ko je najbolji poklon donao? Mi. Anđela i Nađa. Ja! E, to je to. Mamin 46. rođendan, nadamo se da vam se ovaj video... 23. puta dva anđela. A, da. Ako jeste... Ti imaš mama isto kao ja, samo puta dva. 23! Tako je. Začinam te prvo u 23. Ne, u 23. Mamo, koliko si me godina rodila? A, ne, tako niš 24. Da, pa je puta 24, čuti. Ako vam se ovaj video svidao, obavezno ga lajkite, komentarišite i prijatite se na naš kanal, volim vas puno i vidimo se. Ćao! Znate da je kupatilo? Ide je pa.